februari, znači Peralijeva nema priče, sad tri gledamo. Dobro, i ovo je... Golo priča, dobro, sad je uvijek pa priča. Ne su uvijek priča, evo sad je golo priča sam. Ej. Jerić, ko zna, zna. Ko zna, zna, ko ne zna, zna. Neće dođe tako, možda. Uz puno sreće. A da ovaj bar po dva samo daš, poče na prpa i... Poče na prpa svima, ba mama. Da, toliko bi dalje. Ali ništa kalkulira iz ove. Pa je 100 finala otpucala najmanje. Hvala.
Sábado fue que apoyan, sábado. Sáchez, ¿cómo va? ¿Cómo tú? ¿Cómo tú?